Đutija Savljević, dobrodošli u Pirot najpre. Hvala. Pretpostavljam da ste prvi put ovde večeras. Jeste. Recite nam nešto o repertoaru, o vašem stvaranju. Eto, čisto da malo pirotskoj publici približimo vas kao umetnika. I recite nam nešto o onome što će večeras naši sugrađani moći da čuju na koncertu. Pa, naša je ideja da po manjim mestima, naravno, nema to veze sa manjim mestima, prosto u većim gradovima je veći izbor, trudimo se da u manjim mestima bude pitkija muzika, nešto što je lepi komadi od baroka do preko romantike do 20. veka. Dakle, ima tu i ozbiljnih dela, i Vivaldijev koncert, i vokaliza Rahmaninova, i Hummel fantazija. Zaista, kolega svira violinu i violu, ja ga pratim na klaviru, tako da ima, baš je šarolik program. Reci nam nešto konkretno o ovom večerašnjem programu. Koliko će otprilike trajati koncerti i kroz šta ćete nas sve provesti kroz vašu muziku? Pa eto, program traje nekih otprilike 50 minuta do sat vremena, u zavisnosti, nekad nešto izbacimo, nekad nešto dodamo, zavisi od trenutka, od publike, ali generalno to je neki optimalan program, je sat vremena za ovakav koncert, tako da pa provešimo, eto kažem, zaista vidjet ćete već od onoga što je za decu, da kažem, zanimljivo, brzo, veselo, razigrano, to je, jel te, Rosmarin, Fritz Kreisler, njegovi komadi, zatim Vivaldijev koncert, to su neke stvari koje su onako brze, pitke, a tu su i romantični, dakle, vokaliza Rahmaninova, koja već je neka dublja, ozbiljnija muzika, i naravno Hummel fantazija s kojom završavamo, je virtuozna kompozicija, dosta zahtevna za violistu, tako da mislim da će publika uživati. Veliko hvala i puno uspeha večeras. Hvala vama.